Tužna ispovest aždaje koja je pobegla iz svoje bajke. Kao što znate, mi aždaje smo često glavni junaci u bajkama. Dobro, možda ne baš glavni, ali svakako smo važni. Kada treba oteti devojku, tu smo mi. Kada treba ubiti princa, sravniti sve sa zemljom, opet mi. Primetit ćete da nam bajke ne daju baš zahvalne uloge, jer nakon pokušaja otmice, ubistva, spaljivanja vatrom, mi budemo kažnjeni smrću, a ostali likovi nastave da žive srećno do kraja života. Sa druge strane, iako ne računamo kaznu, ja se osjećam jako loše što moram činiti sve te ružne stvari. I zato rešio sam da pobegnem. Tražim novu bajku, gde ću ja postati princ i glavni, dobri junak. Da biste razumeli moj sadašnji položaj, potrebno je da znate moje poreklo. Mi smo bića iz mitologije južnih Slovena. Verovanje o našem postojanju bilo je rašireno među stanovnicima u Srbiji, Bosni i Hercegovini, u Hrvatskoj. Naši preci su bili nalik na ogromnu krilatu zmiju ili guštera, sa 3 ili 9 glava koje mogu ponovo da izrastu i kada se odseku. Obično su imali 4 kratke noge, dugačak rep i krila kao u slepog miša. Aždaje, to svi znaju, bljuju vatru i oglašavaju se strašnim rikom. Proždrljivi smo, moram da priznam, veoma ljuti. Nastajemo tako što zmija pojede drugu zmiju i posle 100 godina dobije krila i noge. Kao vodeni demon, kada aždaja dođe u dodir sa vodom, ona tada dobije novu snagu. Prema narodnom verovanju, aždaju mogu da vide i vidoviti ljudi i smrtni ljudi. Ona se ne može lako ubiti iz puške jer olovo odskače od nje. Jedini način da se aždaja ubije jeste da joj se odrubi glava. Po narodnom predanju, iz tela ubijene aždaje nastaju mušice, zmije, gušteri, a postoje i narodna predanja po kojima aždaja čuva zakopano blago. Ja do sada nisam čuvala nikakvo blago. Protivnici aždaje u narodnim predanjima su Sveti Đorđe, Sveti Stefan, Sveti Sava, Miloš Obilić, Kraljević Marko i tako dalje. Evo, poslušajte jednu priču u kojoj je jedan moj predak glavni lik. Sveti Đorđe ubija aždaju. Po predanju, u jezeru u blizini grada Lida u Palestini živeo je ogroman zmaj. On je meštanima obližnjeg grada Virita stvarao brojne neprilike. Zmaj je često izlazio iz jezera, proždirao ljude koji bi se našli u blizini jezera, a pored toga imao je otrovan zadah od koga su se ljudi razboljevali i često umirali. Žitelji ovog grada su najzad se obratili svom vladaru za pomoć, ali on im zapovedi da bi se rešili svojih problema sa zmajem, da svakoga dana na obali jezera žrtvuju po jedno dete. Narod to prihvati i od sutrašnjeg dana počne žrtvovanje dece svakog jutra jedno po jedno. Bilo je ostavljeno kraj jezera, ubrzo i pojedeno. Na kraju došao je red i na ćerku tog vladara. Jedinicu okitiše pripremiše je za žrtvu zmaju. Dok je uplakana devojka stajala kraj jezera, pred njom se ukaza Sveti Georgije,
jašući na konju sa kopljem u ruci. Tad je Ismail izašao iz jezera, a Georgije je pojurio ka njemu, zabio mu koplje u čeljust, prignječivši ga za zemlju. Po Georgijevom naređenju, devojka vezuje svoj pojas zmaju oko vrata i vodi ga prema gradu. Gradski vladar i svi žitelji zbog toga primiše hrišćanstvo. I sada možete pomisliti kakva mene sudbina čeka ako nastavim da živim u bajci. Zato sam i rešio da pobegnem i nadam se novom, mirnom, srećnom životu.